želim da se zahvalim što ste došli danas pre svega. I da za početku malo, barem ozbiljno. Želim da vam čestitam sve ove praznike. Prijatno sam iznenađen što vas je ovoliko, pošto u posljednje vreme, hajde, kažem, u Beogradu dođe mnogo novinara, ali u drugim gradovima onako, zna da bude malo manje novinara, svi traže nešto online, svi su počeli neke digital, pošalji me, poslao sam ti digital. I tako sve nekako se mijenja sa ovim glupim telefonima i ovim gadgetima. Ali vi ste došli na ovo da se vidimo gospodski i na tome vam hvala. Želim da vam kažem da se jako radujem što posle toliko vremena imam veliki koncert u Skoplju. Svašta je bilo u posljednje vreme i sjećate se i ovih lockdowna i gluposti i tako dalje. Ja lično često dolazim i sviram u Makedoniji, ali uglavnom to budu neke ovako svirke manje, šta znam, i bude ih dosta, ali veliki koncert, mislim da je Skoplje zaslužilo stvarno da u ovoj turneji gospodski si ovde održi jedan takav koncert i nadam se da ćete svi doći naravno 24. da pevamo i stare hitove i malo mlađe hitove i da čujete i nešto. Imao sam potrebu da napravim tu turneju gospodski, da skrenem ljudima pažnju da moramo da ostanemo gospoda, da ne smemo da se pokvarimo, da ne smemo ovo vreme ružno da nas pokvari, moramo da ostanemo kulturni, normalni, fini, pametni, što ne znači da ne treba da se zezamo i da se šalimo, da biti sad budala i ozbiljni. Naravno, ozbiljni ljudi rade samo neke preozbiljne stvari, nuklearni fizičar sigurno nije naše društvo, ali ozbiljni toliko da smo okej, da smo dobri prema svom društvu, prema svojim prijateljima, porodici i tako dalje. Tu moramo biti gospodar. Ma kako neko se odnosio prema nama, jer ovo vreme jako kvari ljudi, ne znam ste primijetili, ljudi su postali vrlo čudni u poslednje vreme, masovno, i to neka ostane njihov problem, ne treba da bude naš problem. Mi treba da svi nekako razmišljamo da ostanemo gospoda, da vratimo lepe manire i da novu generaciju vaspitamo u tom duhu. I zbog toga sam i napravio tu turneju gospodski, kako i izgleda. Naprimjer, plesačice su lepo obučene, lepo stilizovane i tako dalje. Dolazim sa bendom velikim mojim, naravno. Trudim se nekako da nikad ne odstupim od tog kvaliteta na kome stalno insistiram. Antonije je rekao prvo jednu stvar, ja sam perfekcionista, što ne znači, nije to neki kompliment, to je bolest, zapravo, blaga. Biti dijagnoza, to je bukvalno, da, i jedini koji tu pati, zapravo, je perfekcionista.